hoću da objasnim građanima Srbije pre svega o čemu se tu radi. Ja razumem sve političke mešetare i sve one koji bi da nešto iskoriste, pa sad oni misle srušit će vlast, pa dobro, dođite, srušite vlast. Šta je problem s tim? Jeste time rešili problem FAP-a? Pa niste. Hajde mi kažemo narodu čemu se tu radi. FAP je dobio od države Srbije, dakle od vas, građana Srbije, do sada 1,3 milijarde dinara u poslednjih 12 godina. 1,3 milijarde dinara. Gotovo da ništa nije investirano u biznis. Sve subvencije koje su dobijane, davane su za plate. I ja pri tome ne kritikujem radnike, radnici bi radili, vredno bi radili. Kritikujem rukovodstva i kritikujem one iz sindikata koji misle da je dovoljno da budu što bahatiji i osioniji, pa da će time da dobiju veću državnu podršku. E vi mislite da sam se uplašio ucena, nećemo da se sklanjamo sa pruge i zdržat ćemo još malo. Staze ste na prugu, donosite Srbiji gubitak 10 miliona dnevno. A šta tražite? Tražite od nas ono što nije naša obaveza. Mi smo vam dali ove godine kao država. Građani Srbije su dali za FAP ove godine 160 miliona dinara. 160 miliona dinara. Hoću da građani Srbije to znaju. A naše je danas, mi njima tražimo sad programe, planove, hoćemo da vidimo kako će da troše te pare u budućnosti, hoćemo da vidimo da počnu da zarađuju te pare, hoćemo da im pomognemo. Dakle, ja želim da razgovaram sa radnicima, ja želim da razgovaram sa svima, da pokažem, evo da napravimo planove, da vidimo kako da to postane profitabilno, da vidimo kako da dovedemo strateškog partnera. Sa Mercedesom sam razgovarao da uđu u FAP. Oni kažu, ne, ne, mi nećemo tako. Mi imamo neke naše političare ili imamo nekog drugog koji nam je rekao mi ćemo da sednemo na prugu i nećemo se mrdamo sa pruge dok ti ne dođeš ovde. Ja sa ucenjivačima neću da razgovaram. Jer vi mislite meni vlast toliko draga da će neko na takav način da me ucenjuje? Pa ne interesuje me vlast. Ja nisam bogat, ja nisam lopov, nisam ukrao nikome ništa. Meni to ne treba ni za šta. Ako mogu da im pomognem, pomoći ću im. Nećete pomoć, hoćete da ucenjujete državu. Državu da ucenjujete nećete. Od države ste dobili mnogo, od države ćete da dobijete još, ali da se borite protiv države od koje ste dobili mnogo i da ucenjujete državu od koje ste dobili mnogo, da ucenjujete, a da to ničim niste zaslužili da ucenjujete. Apsolutno ničim. Dakle, ljudi moraju da znaju, nije država dužna da im isplaćuje nešto što su one zaradili. Nisu ništa zaradili. Trošili su, imali su da troše na pevačice. Imali su da troše na razne nabavke vrlo sumnjive. Ali nisu imali da potroše ni investicione programe. I sad tražite od države da vam daje još. Hoće država da daje, ali država hoće da kontroliše kako se taj pare troše. Ali neće da dolazi država nekome ko blokira prugu, već hoće da razgovara sa vama na ravnopravnim osnovama. A nisu ravnopravne osnove ako ja moram da dolazim na prugu gde ste stavili decu na prugu. Šta hoćete, teramo decu sa pruge? Pa nećemo da teramo nikoga. Ali izvinite, da pristajemo na vaše ucene, takođe nećemo. A neka razmisle građani Srbije sad ko je u pravu, a ko nije.